U nastavku zanimljiva priča o poznatom bendu. Naime, Magla Band je među mnogim izvođačima koji će nastupati u najluđoj noći baš u Beogradu. E sada, početkom nedelje održali su preskonferenciju na kojoj su govorili o detaljima tog nastupa, ali po svemu sudeći najzanimljivije jeste i trilogija koju su premijerno predstavili publici, ali i medijima. I sada ta trilogija govori o teškom periodu kroz koji je prošao frontman ovog benda, no da mi sada sve ne naslućujemo, predlažem da čujemo i šta su to sve oni izjavili povodom te autobiografije koja sadrži 70% detalja života pomenutog frontmena Magla Band. Evo bez tebe mi opet prođe godina, ajajajaja. Čekam te kao da si robija. U velikom stilu ispraćamo godinu koja je za nama. Bilo je uspona i padova, ali iz svega uvek treba izvući nešto dobro. Ovih dana sastali smo se sa frontmenom grupe Magla Band, a evo po čemu će je on pamtiti. Što se tiče posla, jako je uspešna godina, a što se tiče mog privatnog života, nije krenula dobro i 3-4 meseca, prva trećina ove 2022. je bila onako klimava. Fali mi samo da me okreneš, fali mi baš, ne žalim. Ali to njega nije pokolebalo da nastavi još jače. I suze su za ljude, ali je muškarcima uvek teško da priznaju da i oni nekada zaplaču. Ja sam plakao i sutradan sam rekao, razglasio svojim prijateljima, sam plakao, sam urlao na sav glas da izbacim iz sebe lošu energiju, tugu, nisam uspeo u tom trenutku. Nažalost, nekada najteže je kad ne možeš da, kad deliš tugu sa nekim i rastaneš od tog nekog i posle nekog ručka ili večere rastaneš i... Stihovi Đorđa Balaševića Odaj, pokreni taj ringišpil u mojoj glavi, mnogima vrati neka sećanja. Kada ih vlada sada čuje i vrati slike iz 2022. godine, on sedi na tom ringišpilu, a koje su to stvari koje nikada neće moći da izbriše iz sećanja? Loše stvari toliko teško preživljavaš i onda kad sve to prođe ti izbrišeš potpuno to i pamtiš samo dobre stvari. To mi je neverovatno. A da li se život zaista leči tuđim ženama, kako govori jedna od njegovih pesama koje su obeležile ovu godinu? Ja sam teo da se peva tuđim ženama, ali su ovi iz tima rekli kao ne, drugim, kao neko ostane, ti si sada isto rekla tuđim ženama, to je još veći hardcore. Nikada nisam opštio sa tuđim ženama, prosto mi je to ono, ne bih volao meni da se dešava, tako da nisam to nikada radio. 15 godina karijere i trilogija koja ima posebno značenje. Na prvo slušanje možda ove pesme nije osetio kao autobiografske, ali sada, kako i sam kaže, to doživljava kao jedan deo njegove životne priče. Sve što se vidi je zapravo real, nije fake moja gluma, ja nisam glumac, ja sam glumatam. Prosto ono je stvarno bilo tako, samo sam se vratio u neki period prethodni koji je bio za mene najlošiji u mom životu. Ali se izdigao kao Feniks iz pepela i uspeo da se prvenstveno izbori sa samim sobom. Toma Zdravković je sedeo i pevao za istim kafanskim stolom u Skadarli, za kojim je to nedavno uradio i Magla Band. A sama ta činjenica daje posebnu emociju. Pogotovo mi je drago što je to ovaj projekat, što negde je prikazan moj život iz prethodnog perioda na neki umetnički način, naprimjer to je alkoholom, velikom količinom cigareta, što nije baš tako bilo, ali umetnički je prikazano i jako mi je drago da smo snimali u kafani koja je po meni, čak smo sad, bio sam tamo u toj kafani, boravio, ali čak smo sad, kad smo snimali, kafana je bila zatvorena i ja sam onako šetao po kafani, svaki ćošak, svaki kuhinja ima energiju neverovatnu. Kafana sa dušom, energija bez koje se ne može, muzika koja leči sve. Definitivno pun pogodak.